Evo je, tu je na sceni. Ovde u sobi emocija ili backstage nalaze se njena majka i njen otac. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Ona ide u srednju muzičku školu, ima 18 godina i želi da bude jedna od zvezda. Baš to. Ostrvo tuge. Takmiči se od 6. godine, voli scenu. E sad, da li će scenu zavoliti nju, a pre svega članovi stručnog žirija, to je najbitnije. Tako. Te čujemo. Znam da će prekasno biti kada pod kožu mi uđeš i zato molim te idi prije nego moje postane tuđe. Ranjena hiljadu puta u ljubav vjerujem malo i sebe najmanje dajem i kad mi je najviše stalo. Četiri glasa je osvojila. Šta? Pa boga mi tri. Očekujemo i tajanstveno osobu da da svoj glas. Marija Magdalena. Drugačiji ritam. Mislim, drugačija muzika. Doris Dragović. Druga pesma. Jer tvoja ljubav me razapela. Odriješila me je. Ti pripada sva Marija Magdalena. Marija Magdalena. Marija Magdalena. Za tebe. Dođi ovde kod mene. Prvi glas dao je Aca Luka. Sada ćemo i čuti ostatak žirija. Šta imaju da kažu na tvoje pevanje? Lejla. Lejla Zahirović, 18 godina. Šta mislite odakle je? Ah, Bože. Tamo gde su svi muzikalni, gde ne postoji neko ko ne zna da peva. Ah, Bože. Srebrenik. Srebrenik, tako je. Aca, izvoli. Mislim da je potpuno nepotrebno davati bilo kakav stručni komentar, jer se otpevala bez greške. I jednu i drugu pesmu. Fenomenalno se otpevala. I ja stvarno ne znam čime vas hrane tamo u tom Srebreniku, jer vi tamo svi pevate na jednom, to nije to, ja ne mogu da ukapiram. Sada sad počeli žene iz Srebrenika dolaze. Hajde, bilo muškaraca, stvarno ne znam kako to izgleda, neko, tamo neka klima specijalna da se rađuje svi. Oslobodili talentovani. Ali zaista, da sad ulazim u neke detalje koji nisam ni čuo detalj, nijedan koji bi mogao nešto da komentarišem, bila si fenomenalna.
LNA. Hvala mnogo, hvala. Pa, ne znam da se zadržavamo više oko Lele, ako neko još hoće nešto da kaže, ako ne, hoće Bosanac, izvoli. Evo, ja bih rekao, potpuno je Aca bio u pravu. Vidi, mi vrlo često dajemo primetbe na manipulaciju, odnosno sa mikrofonom. Znači, ti si to izvela fantastično, ali moraš malo bar, kad je forte, malo odmaknuti. Ima. Ali to ti, se ne, to ti je sad bilo kao plus, ali da bi bio bolji ugođaj, da, malko samo... E, ne bi bio Bosanac, nešto nema, ne nigde da ga kaže. Čekaj, ovo je savjet, ovo je savjet. Ovo nije kao, kao greška. Nemoj da odričeš, ali se ta dinamika pravi glas. Yes. Nemoj da praviš odmicanjem, jer to je pogubno za tebe. Bravo, Selma. Ana, ovo je samo za nas koji slušamo ovde u studiju, inače na televiziji. Znači, završite ovo, inače ćemo te izbaciti. Kao i Snežanu što sečeš i mene ćeš sečeš. Sad to gledali, sad će na kraju da ti izbacimo. Bilo je malo agresivno za moj ukus. Malo doziraj, samo malo doziraj i bit ćeš... Znači, ja da ne krećem. Nemoj da krećeš, izbacit ćemo je. Ako nastavite. Pa šta je ljudi pevala devojka bez greške? Čekaj, Aco, pa moraš dijete, moraš malu djevojčicu ili dijete, moraš devojku uputiti malo da bude još bolja, ona treba i da pobjedi. Ona ošto ne treba da bude još bolja, zato što će samo da zbuniš svoje, sa što si rekao. Lejna, čestitamo ti, bila si sada. Čekaj, oče Jelena kaže nešto. Lejla, Lejla, gledaj, samo ću ti jednu stvar reći, ti ćeš biti zvezda. Hvala mnogo, hvala mnogo. I tako se pjeva u Bosni, tako se pjeva u Bosni. Hvala mnogo, hvala puno. Hvala najlepše tebi. Čula si sve, sedam da, mi čestitamo. Hvala na učešću.